Ne znam koja je godina i što se krećem sporo. Šta kaže ova reč, ja ti. Šta mi radimo ovde? Mi čuvamo ovaj most. Ako oni sruše ovaj most, mi će ga napravimo za 3 sata. Jer tako smo u mogućnosti. Tako. Ja samo hoću kažem da je Bill Clinton žena i da nema srce i nije služio vojsku i nije ga briga. I Konstra je žena i nije I šta mu je... vojsku. Izvinite. Ali ne vidim šta piše tu, evo ja se trudim, idem stalno, dolazi ovaj ćošak. Piše volimo te! A konstrakta volimo te. Ljudi žele, ljudi misle da žele, ljudi žele što se očekuje. Želiš, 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 šta stvarno želiš. Ljudi žele, ljudi misle da žele, ljudi žele što se očekuje. Želiš, želiš. Ja sam more, ja sam grana, samo mi se čini da sam sama. I za mene stoji moja mama. Oni ne prekini. Ja nemam žamana, jebi ga, nemam žamana. Što sam ja nemam žamana, jebi ga, nemam žamana. Što sam ja nemam žamana, jebi ga, nemam žamana. Što sam ja nemam žamana, jebi ga. Sve rastu, idu u školu, idu u sportovu, idu uče jezike. Rana nedelja, 5 dana, frike 2 dana, 5 dana, 2 dana, 5 dana, 2 dana, 5 dana, 2 dana, 5 dana, 2 dana, lepo idemo na more, da plivamo i plivamo, i plivamo. Plivamo, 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 poštujem tvoju individualnost, poštujem tvoju individualnost. Razvijamo svoje interesovanje, razmatramo fenomene savremenog društva, diskutujemo o neoliberalizmu, čitamo ljudi i drugi istinu.
Baby Sava